imam dojavu da su koševi u Goran Ostojić polomljeni, pa idem da bacim pogled i da vam ispričam jednu malu priču. Pozdrav. Dakle, dojava je bila tačna i sad ću vam ispričati jednu malu priču. Dakle, imam je u školskom dvorištu škole Goran Ostojić. Ovaj glavni koš gde se inače igra basket je polomljen. On je isto malo ukrivo, ne deluje ni on bolje. I evo priče. Pre neke dve nedelje pozvao sam, bio sam tu u školskom, često dolazim sa decom. Vozim u trotinet, igram u fudbal. I s obzirom da ceo život ovde igram basket, živo sam u naselju Tavrića Obori. Nama je ovo bilo najbliže igralište za basket. I s obzirom da i dan danas ovde dolazim da igram basket, dakle igrao sam svuda po Jagodini basket, ali ovde sam ga igrao najviše. Došao sam na ideju da pozovem Gligorijević Zorana, direktora Jase, i da ga pitam da li bi mogao da pozove direktorku škole, da li bi novu direktorku škole Goran Ostojić, da li bi ona mogla da namesti koševe. To je bila inicijativa ljudi koji se ovde okupljaju, ovde se okupljaju preko leta i oni koji igraju basket i oni koji bi da se druže, sede, piju pivo, sok, griskaju semenke, ljudi koji dođu sa decom jer je ovde lep parkić i tako okuplja se narod, prosto druženja nekog radi. On je rekao da će to uraditi i Jasa, mogao je kao opozicionog odbornika da me otkači, nije, bio je fair i korektan stvarno, odmah je rekao namestit će oba obruča, ja sam tražio da pozove direktor koji da namesti jedan. I stvarno sutra dan odmah oni su to uradili i namestili. Umeđu vremenu sam pozvao svog komšiju Vasića, zamolio ga da kaže direktorki škole da će se to raditi, da ne bude da upadamo u celu priču kao Indijanci. On je to uradio, direktorka nije imala ništa protiv, zahvalila se. I tako je krenula jedna dobra priča. Mi imamo jednu messenger grupu u kojoj se nalaze momci, stari i mlađi koji ovde igraju basket i gde se obaveštavamo preko leta kad se okupljamo jedno, drugo, treće. Ja sam tu pustio poruku da će, ispričao sam priču i pustio poruku da će, dakle, uskoro biti basketa, kog smo svi željni. Prošle godine, 2020. godine, ga nismo igrali zbog pandemije i silnih muka oko korone. Nedelju dana kasnije čuo sam se sa Nikolom Vasićem, mojim komšijom iz naselja Tavrića Obori, i on mi je rekao da su koševi polomljeni. Toliko sam bio ljut, toliko ne mogu da razumem to huliganstvo. To se uvek dešavalo kod nas, imao sam prilike da putujem po različitim zemljama, gledao njih u sportsku infrastrukturu na otvorenom, znači to je zaista uvek prelepo i zaista ne razumem zašto i utegnuto i zašto ovde kod nas mora. A uvek je, uvek, kroz sve generacije bilo problema sa budalama koje su dolazile da zakucavaju. Ajde, nije sporno zakucavanje, ali ako vidiš da je konstrukcija malo lošija, možeš to da zaobiđeš. Evo, tek sam sad ugrabio malo vremena da dođem i da snimim tu lošu priču. Sad sam malo u kontru od sunca, hvatit ću moj drugi koš. Toliko sam besan i ljut, stvarno ne razumijem kome treba ovako nešto. Kao što sam rekao, ovde se okuplja veliki broj ljudi iz ovog kraja, iz naselja Tavrića Obori. Igramo basket različitih generacija, družimo se preko leta, okupljamo se. Ja sam tu, recimo, najviše ljudi ovde bilo u toku rata 1999. godine. Mnogi su dolazili da igraju basket, to su čuveni basketi gde su dolazili rukometaši i košarkaši. I čuvena trojka Marko Pavlović, Ivan Simić, Aleksandar Grković, koja je bila neporažena 13 basketa. Bio je jedan basket koji se igrao na dve razlike u toj ekipi, je bio drugoj Žekovski, čuveni naš rukometaš, dobar, stariji Žekovski. Ali, eto, dakle, vežu me uspomene, vežu me te neke dobre stvari i to je bio razlog zašto sam iskoristio svoj autoritet odbornika da zamolim, eto, ljude koji imaju resurse, a ja ih kao opozicioni odbornik u ovom trenutku nemam, ali imam taj autoritet koji bi mogao da napravi nešto vezano za to. Nažalost, teren je devalviran, devastiran i mi ćemo sad morati da smislimo način kako da ga zaštitimo drugačije. Thank you.
to je otprilike to, strašno. Vidjet ćemo, treba da se nađemo uskoro, da napravimo neki plan kako da zaštitimo sve ovo. Eto, toliko o tome za sad. Nikad nisam razumeo divljaštvo, neću da ga razumijem ni ovog trenutka. Kažem, ovo je mesto gde se pravi jedna lepa atmosfera, donese se tribina preko leta, druženje, zdrav život, zafrkancija, okupe se ljudi iz Davriće obori, iz ovog dela naselja oko Gora Nostovića, iz ovog preko puta reke i igra se basket. Toliko od mene za sad. I jedan pogled na Tavić obori, naselje gde sam proveo deo ranog detinjstva. Još jedan polomljeni koš, kažem, opet ne razumem. Sa kraj, šta nam je raditi? Ne možemo da posadimo policijsku patrolu koja će 24 časa čuvati ovako neku infrastrukturu. Ovo se ne dešava samo sa koševima. Ovo se dešava i sa recimo dečijim igralištima. Dakle, sve je stanje svesti, decu treba učiti još iz kuće, roditelji da ih uče, da treba da čuvaju, da je to nešto zajedničko, da će tu doći da im bude lepo da se igraju. Ovi nešto malo stariji i mlađi takođe to treba da nastave da rade, da se staraju o tome kao o nekoj kolektivnoj priči, o kolektivnom duhu čuvanja, jer upravo ovde u ovom školskom ta generacija od 90. do 92. možda i malo nešto stari, neki momci su svake godine po nekoliko puta varili i nameštali koš, koliki je entuzijazam bio da se ovde nešto radi. Sad smo mi malo matorili, i ti momci koji su to radili, ja nisam bio među njima, su omatorili, prosto nemaju vremena da se na taj način posvete tome, ali dolazili bi i dalje ovde. A u ovoj generaciji nešto mlađe ne vidim entuzijazma da se makar mrežica namesti. Dakle, sve je stanje svesti, nemojte da lomite, nemojte da rušite, sve je to naše. Svi to koristimo, svi treba da čuvamo. Da li kao kroz svest poreskih obveznika, da li kao kroz svest nekog kolektivnog duha, komšijskog, prijateljskog ili drugarskog, nebitno, kolektivnog duha zajednice. Uglavnom, sve kreće od svesti, kažem, nijedan policajac neće moći da sačuva. Ne bi bilo loše, evo apelujem čisto na policijsku upravu da s vremena na vreme ovde prođe nekom patrolom i baci pogled, ali ja razumem da oni ljudi to ne mogu da rade samo to. I u ovakvim uslovima, prosto, dakle, to je do nas i do uticaja na one, pre svega do uticaja na one koji rade tako nešto. Eto jedne male priče iz školskog dvorišta, Goran Ostojić, zima se ne predaje, proleće ne dolazi, idemo dalje, pozdrav!